Eto, vi Boga mi opet je vratio i samo reći poželi sreću. Šta je to ovim? Šta, kupio ga nazad ponovo, jel? Ponovo. Evo je. Ovo je sve povijek. Je li ovo od tebe? Jes, volan. Haj pa zarije, jel? Jel, da ti dadim ovo zemce. Nije ona veća od moje zemce, ništa. Nije ljubom, 15 mjeseci. A ova je zrebna, a njegov sam zrije prodao. Imam dobro, ja, ko ćeš ti dobro zemce prodao. Dobro sam prodao. Sjeća žensko. I ovo je žensko, šta gledaš? Ne gledam, ja jako držim ja. Aha. Ima šarac. Jesi ti otvoro, jesi ti otvoro ti jutro sišta? Nisam, ništa, nisam mogao, nisam imao kada. I da izabereš. Po četiri. Tu i mene počeli, ja budala. Jutro sam ti davo. A ti nisi dao da ja proberem. Ja sam rekao početka. Reći po se jednako, a da izabereš pet krava. Hoću ja izabu. Koliko? Po tripu, kako sam ti rekao. Pa imao sam te, sam jutarnje vijest prvo. Pa imao sam to jutro. Da ja proberem, samo da su stevene, sve jedno. E, ja ti garantijem, Aljo, ti si jedan od najbogatijih cigana i Roma. I dobar čovjek. I uvijek je pozorio sa svojim. Od tebe sam uzeo i auto i ovo i ono, a da ti kažem. Nemoj sa mnom umano gledati, to su krave koje su prekuvane, koje su prirodne, koje mogu da žive bez slamke sijena. Da li ti vjeruješ prošle zime da nisam nikako povagao? Eto, Aljo, pruži mi ruku, minja njih. Nemoj tako ti. Ne mogu, Boga mi, ja ti dajem to, ona pare primi. Sam nekim da ti kažem, zbog tvojeg malog sam ti ostavio. Potvrde, dobije od pare i gotovo. E, sve uredno mora biti, ja ću kod Radovana Dimitrića se prizvati pare. A i nju ti opet vraćam. O tebe? Jes, opet. Ozbiljnih trgovaca. I ovaj ne priča džabe. On kad priča ima težinu riječ njegova. I vadi pare. Ima pare, u njega je uvijek je. Ja sam sa njim imao čudo pazara, ali je bilo uvijek po tebi. A i Aljo nije, ozbiljeno je Aljo. Ne, Aljo je cigan bogatiji. Ozbiljeno je danas. Aljo nije za pacijenta. Da ti vidiš kako on ima i manje. Znam ja to, ej. Daj mi po 18 i po blago i po skupu. Znam ja da ti hoće to po 15 da uzme, ali ne mre, jer bi ga svoj špitao i otim. Koliko znači, ovako? Ajde. Ajde. Stavi po 100 eura. Kako to, kako je? 750 eura. Po 750 eura.
A koliko? Čak i 750. Po 1500, eto. Pa nije to ni po 15. Pa ja, nije to ni brzo. Ja mislim da ostavim zamesan, laži što se mogu. Ej, jevi ga, ja, ti mene na brzinu što... Ej, ja nisam se skontao, ej. Ona u ranku. Jel da nije vrđe? Dobro, ajmo, ako ti pojava, nećem kretiti, baš po 1500 za pare ovih. Slušaj, da ti kažem, ako ti prvi uzmeš, ovaj će mi dan biti najir, kad ti preklani, uzeo prvi, onda sam ko navatru prodao i ometu i svima, a svi misli da ti zajebaš, kad ti uze iske šira, a oni zinu. Završta svojim rugom i gotovo. Kako? Po 1500. Ma nema. Pa ja sam znao da će ti to reći. Ja sam rekao unapred, evo snimatelja, da ti šicaš na pet, ali nije pravo. Da moj se drug vidi, poljubim. Dobar si čovjek, i dobar si trgovac, i dobar si domaćin, i dobar si čovjek. Ali ne mogu jebi ga, ako bi kom dao li tebi. Ja sam tebi rekao po 18, ja Bogam bi drugom dao po 2000 traži. Sve to razumije. Evo nek dođe, kogu doće drugi. Tu sam da kažem, po 2000, druga je cijena. Moram iskati po 5000. Slušaj, jezik mati, ali pare govore danas. Pare govore kada je usta govna jedna. Jezik mati. A gdje onaj cigan jebao koblu što uzma koblu? Pa čuj, cigo noge digao povrt svojčka. Aljo! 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 Hajde vamo! Daj na koblu. Ali šut. Vod vamo, Aljo! A pošto mi dati bola. Nije, to pao je, on je ne pio. Jel? Vod vamo. Vod vamo, Aljo. Znaš ti ovoga Dragana Radića? Uzima troje, ode te upoznam. Dobar je, čovjek je dobar si ti. Skiri kapu, Aljo, skiri kapu, jer nije ladno. Ovo je Dragan Radić. Slušaj, on iz Bilalovca, čovjek. Ja sam im trgu auta, trgu konje, ona jedna doruša je od njega. Da ti kažem, s tobom sam imao stotinu pazara. Da ti kažem. Hoćeš mi dati po 4? Neću, rekao sam ja tebi 3,5 da ja proberem. 5? Ima 5, kako sam ti pričao jutro. Da uđeš u krdo i da promijeni riječ. Neću mi, ja ne vidim. Drvaku. Ostavit ću na svakoj po 50 mara. Neću, hvala ti. Eto. Morate je pravi drugačije obudno. Postom, a? Nemoći, nije čovjek ti bez obraza, nije ja vidim sve jedna. Ali ti po 50 mara, ako ne uzma 4 kozu, uzma čovjek 4 krave. Dobro, neću Dragane. Radi. Hoću po i to posto maraka, ostavit na njih 4. Nek budu po ostavite čovjek po 100 € po komadi po zelu sreću. Nemoj da. Ja realno govorim. Vreće sam ti ja nego. Ništa ja nisam rekao da pita kako. Ne daj se moj. Ajde, dobro. Sreća po dvojice napred. Samo ti garantim, da su krave zdrave. Da mogu da one su preživile lani, ja to ne polažem. One polje da budu gore u zime oko glive i u župi ovda. Snijeg prošari sa ovako, one, znaš, malo tamo su gore. Vidu ne boraveš u mi. Onda su preživile, vidu ono. Poslom tu odaju. Kako sam ti rekao, hajmo da ti izmojim pare i da samo dovedemo veterinara i gotovo. Ja hoću meni je Radovan rekao, šta god prodaš, samo se mene obrati. Imam i kobilu, sam onu jednu zeku rekao, čovjek, ako dođe danas, ali nije problem. Sve će biti uredno. Nemoj. Neću, Boga ne ovići. Šta neću? Neću više, ja sam ti rekao svoje. Koliko mogu dati? Ajde, malo napravite nešto. Osaj, pa normalno, pa ja ću te pisati njih. Stevene. Pa sve uredno, moram. Ona jedna ima što će uzeti, to su te. Pa znam ja šta mogu. Ja znam ko da gledam šta mogu. Ali ja ti prepisujem koji je auto. One su sve urađene, izveđena krv, sve, i da ti kažem... Papire dobijaš, sve. Pisaš ti i da ti kažem, nemaš problema. I ako treba opet pregledati i stevenost i sve, ali ne trebaš, grijeh je. Da ti kažem, Aljo, uzmi ti 5 krava i Bože pomoći. Ne mogu na auto cijeti. Ne, Aljo, drug će ti reći, moraš, maj govori, ja govorim. Ma da, malo tamo, malo vamo. Rekom da mu kažeš, ostaviš po 100 eura po vladu, pa da onda govorite. Moraš se popravljati, Aljo, nemoj zajebati. Ne, brat, aj tamo gore, izbavimo ti pare. Dim, ja sam gledali su ih. Vestinje, Aljo, po 36. Ti si mi prvi jutro došao u toru da ti kažem, od prvog mušterija, ali ne treba nikada. Nikad nemoj mješati. Pruži je. Pruži je, Aljo, je, mali. Reći, nemoj Dina ti je mana, tvoga ti Dina je mana, moraš pomijeniti riječ, nemoj da te zakupim. Ajde.
Rekao ja. Manje, ajde. Ma neću po 3.500 dati. Hoće da izabere 5 krava po 3.500. Ja mu rekao po 4 i Dragan Vića 8% eura. E tako je to sve stoji. Eto mi ćemo izabrati 4.500, to samo ne ide da je stara. Pa raspolovite. Pa nema ni jedna stara ovdje. Nema ovdje ni jedna stara, sve su mlade. Da ne lupamo. Raspolovite pa Bože pomozi. Ima i tamo. Neću ja, Miki. Dobro, da šta, moje govorit, moje... Ajde, mi da nam se. Gdje je Dragoja da on kaže ko? Evo Dragoja. Dragoja i vamo joj. Dede je prsici i jebi. Dragoja, smišu ti reći što. Sad da ti kažem. Neće Dragoja. Jedna, jedina, ona je jalava, aljo, i ne bi ja svoje duše griješio koju si nanišanio, jalava je. Međer je ubio tele, vodila je skoro, ali kasno se to tijel. Nije, nema, nešto dana. Neće to je to, kako se svi kako se svi kako nam ništa vidi Ilija govori i hajmo gore dobro hajde Dragoja ja vamo promijeni riječ pazar sretan pazar sretan pazar ej da ti kajem ovaj je rekao dječko vidi da prepolovite čekaj nemoj mene s njim prepolovite po Bože kilo nemoj ej Dragoja hajde Dragoja alo. Idi ode vola, idi ode ti. Moj cijeli dan. Možeš završiti ovo četvrtelac. To ti i ja, brate. Kako? U 15. teka sam teka. Pa neće, Dragan, nemoj stvari. Moći cijeli, znaš da će. Pa je, nemoj. Koliko si rekao? Rekao mu, 4 mi tela, ali bira 3 kravice i 4. muškog onoga. Da. I ja mu rekao njemu, po 18, stotina rekao po 15. Polje li pomara. Gonite da raspolovite i vi. Ma ne, sve napola, gonite. Sam polovite. Sam polovite. Ovo je dobar. Ti znaš što svite toga Miki, ja njemu kad odrežem da mu je to... Aj vi ste svoji. Pa zar s Draganom, ne kreni jutro. A sve taj, Vilija. Ne kreni. Da ustane iz zemlje pokojni i tebi što bi dao, ostavih ti. Ostavih ti po 50 maraka. Da uzmem ti četiri koze, uzmem četiri tela, jer nemam ga Ilija, pa nemoj, čitave junice, nemoj, ne, da ti kažem, dojile Boga mi cijelo ljeto, doje majke, dajte, majke moje ti, boje, doje, e, moja boja od 90 godina. Nemoj se ti kleti ničim, slušaj me da ti kažem ja, svi smo mi trgovci, a kad se kletamo znamo šta govorimo i nemoj meni tu prič sada, po 15.5. Nemoj, Dragan, nemoj, nijesam. Jesi tako, sad završi tako, moraš ti Boga. Dragane, ne mogu. Završi se da sada. Sećam se, nemoj, bo. Hajde, hajde. Idi tamo iza znaj. Mi ćemo i popiti, pojesti svašta. Hajmo piti. Znači to je pogađeno, a će se ideti. Ima on bakove za koji ide, bo on ima. De, završ nas, Dragan, tako. Ne mogu, Dragane, bo. Ne mogu, pored sve dobre volje, dobar čovjek. Eno vidi Rudanja, hoće da skoči na ovo. Eno vidi. Priprema. Vidi Rudanja, hoće, vidi, izvadio. Eno vidi, izvadit će ona voda. Rudanja je baš dobar, ba. Ali bode se, Dragane, nema baka da ga mora nadbas. Dovedi nešto, da probamo. Bud boda! Boda ću! Sad im pobodeš, tu stane živ. Dragane, pošto ti kolješ, da ti najozbiljnije kažem, kako ćeš mi platiti šarenku, pokil da izvada, aj bud to je. E, baka je moramo goditi, ali nemoj mi kravi. Aj baka ovoga što... Kojega? Ovoga crvenog. Pa nemoj mi crvenoga, ajmo... Da nije počeo skakati, ebe! Ne, hoće da drži na krava, zato gdje je Dragan Vođević, da je kaže koju pametnu jeb, nema ga. Ilija, pošto je pazar? Hoću. Po 15 i po 15. Pa mora se popraviti, ne mogu ja za... Gdje što mi se bole 100 kila? Dragane, vjeruj meni, ako se ne ispraviš i ne popraviš, da neću ćeta... Ja sam rekao prepolovit. Neće, ali nemoj se ljubav. Ja sam vam popravio 100 kila, ja nisam da sam popravio. Polovite. Koliko ste ježak? 100 kila ravno. Eto. I opet ti tezi. Ima ima 110 kila, Ilija. Od vamo, Miroslav. Neka. Ja s ove strane ovaj kamere volim stati. Moramo i pre vas. O, jesi pojedo, šta ima? Evo. Uči li baš to isto ovo? Najmanja. Najmanja. Jel ona i tele? Da. Pa daj mi 3.500 maraka za oboje. Bez tela to, to ćemo. Krava dvije i tele 1.500. Bez tela to. Puno, puno. Pobrati me, znaš koja njemu paše, ja znam čovjeka. Koja? Dikulja.
volarka. Ja pitam. Eno je. Objasni. Jutro sam je pomuzao. Dala jednu 4 litra mlijeka, ima i večeras toliko, to je 8. Eno je. Ja znam, tele čovjek je znam šta mu paši. Eno je. To je Podgorac. Iz Podgore je čovjek. Jes. Ja sam Ivan. Ej, raspolovite. Kako stojite? O 17. Ma neću. Pa za 16. Aj jebote, da. Dragani. Ja jesam samo tako uzeo. Dragani. Ej.